A ovo sad bi legla jedna dobra pizza. Kapričoz ili Tiffany. Baš sam premoren. Jesam pio vode, ali to nije to. E sad kad me neko čuo, a hoćeš pizzu, a tu kao hoćeš kiški laži. A eto. Šta ćeš? Kad neko voli da jede, nije dobro da se jede. Nije dobro da se nabija kilaža, masa. Ali šta da radiš? Što se kaže, živ čovjek mora da jede. E pa sad ja treba malo da pazim. Ali, kao da je organizam poremećen. Pa ne mora se jest. Može biti od vode, može biti loš vazduh. Ja mislim i nagla promjena vremena vazduha. I onda čovjek se jednostavno goji. E sad, ko ima, što se kaže, nevolje, može na nevoljnoj bazi. Sve to goji, nije do hrane. Eno, preko puta mene jedna na jedna ždala ima veće dupe ili stomak. 150 kila dupe, vrate moj, ko onaj poni konjičakački. Aj, joj, lele. Gde me nađe? Pa tu se nija teško što ne mogu pohrvati. Ko Rambo. Žena Kunan. Žena Spartak. Boga mi ima jedno 150 kila. Ali što je najvažnije, sve je parkirala u guzove. Koji broj ona ima gača? Kako ona sede na šolju? Kako to treba šolja? A možda ima onaj čučavac. I još ako ima ručka fino niklona, pa se lepo uvati za ručku i pići mišo. Ja mislim da su ti čučavci jako higijenski. Tu kad čovjek ide da se posluži, mala nužda, velika nužda, direktno negativa odlazi. Znači, kad se pusti voda, to odlazi svojim putem u kanalizacije. Ovo šolja, ako se, što kaže, ukaka, onda nije dobro. Ako se dobro ne riba, ne izriba okolo obruč, što ja zovem, doći do problema. Imao sam prijatelje, teškaše, koji su pokidali, polomili šolju. Sedne i pukne. Samo nekada je bila dobra keramika jaka, što se kaže, nepokidiva, nepoderiva. E sad, ako teška kategorija malo brže sedne, ne daj Bože, pukne šolja, bude veliki problem. Tu treba voditi računa. Nedavno je neki poznanik navodno prao noge u lavabovu i pukuje lavaboj, sam se isekao. Dakle, to nije dobro. Iš prat noge u keramiku. Sad kako smo debeli i teški, treba nam tuč. Inače propadamo, jebi ga. Propada zemlja od nas, jebi ga. Mi smo sad džinovi. Ja sam kao King Kong. Kaže neko, debeo, a trči ko koč. Šta je to? Pa ne. Sedam na stolicu, sve se njiše. Sve se ljulja. E sad debeli bi rekli, ali ne žulja. Pa ne žulja. Ali nije dobro. Lepše kad čovjek vitki, onda je zdraviji. Onda je sekspilniji. Dame vole vitkije. Šlang, turbo šlang. Jer ti mene snimaš, devojko. Damo, izvinjam se. Da me slikate. Pa nisam mister sveta. A, slikaj me, pa slikaj me. Sad ću ja dođe se mi slikamo zajedno. Šta imam, lepe oči? Hvala, hvala. Sad ću doći, nemo dole na kafu. Evo imam poziv za kafu, tako da moram da užubam. A inače tu ima jako dobra jedna kafeterija. Domaće dobre Minas kafe. I uvijek kad sam ovdje, ja volim da okusim taj miris, što se kaže kafe. Dakle, sad ćemo da onda idem na kafu. Prvi put se vidimo i izlazimo na kafu. Evo, dakle,
Bye bye, ciao!